Те това за компирото пратимо на два мерна места. Едно мерно место се налази в индустрийской зони, а друго мерно место в центру града. На оба мерна места контролишемо сумпор диоксид, азот диоксид, чад и укупните аложни материи и спадавина. Резултати от 2020 години, то значи, что сме ми мерали ове параметри, са далеко изпод дозволених законно прописаних вредности. Що се тиче 2019 години, и у ньој имамо само 3 дана изнад максимум дозволених вредности чад, значи измерене, а у односу на 2018 години имали смо 13 дана, значи 10 дана смо имали више у 2018 у односу на 2019, само у односу на чад. Остале вредности су отприлике слични, значи вредности су за сумпор диоксид и чад, средни годишни вредности. Да би реалну слику имали о квалитету ваздуха, треба да се успостави мониторинг с усмидовани честица у Пирото, значи у реалном времену да пратимо честица от 10 и 2,5 микрона, кои су и најштетније по здравни људи. И колико сам опознат, на томе се и ради. Надамо се да ће до краја ове године да успоставимо мониторинг с усмидовани честица. Kada pogledamo i rezultate iz drugih gradova, ove parametre koje mi ovde merimo, znači sumpor dioksid, čad i azot dioksid, takođe su u klasu dobrih, znači retko koja vrednost iskače. Sad u nekim gradovima, u zavisnosti od industrije, možda negde poveća neki dan azot dioksid ili sumpor dioksid, ali u suštini su vrednosti dobre. Ali suspendovane čestice su najveći problem u Srbiji, one su daleko iznad dozvoljenih vrednosti. Tako da ukupna slika u kvalitetu vazduha, verovatno će i u Pirotu da bude lošija u odnosu na trenutno ovo stanje kada krenemo da merimo suspendovane čestice.